Zdravo svima, ja sam Anastasija. A ja sam Tijana. Kao što vidite pod naslov, ja vam sadimo Ticket Challenge. To je rat sa kakvim. Da, kao rat. Pojasnit ću ti glavu. Ajde da počnemo. Ajde. Ovo je tvoje moj. Tvoje. Ne, tvoje. Ok, 3, 4. Sa. On ima osmu uzivni kartu. Znači, stavimo ovdje. Ajde. 3, 4, 5. Stavim kartu. Brže. 7. Brže. Daj mi karticu. Daj mi. 10. 4. Opet ti uzimo kartu. Žanda. 10. Ona gubi za sada. I onda ko ima manje karata, on će da, odnosno ko nema više karata, on će da nadalje. Neće da nadalje. Šta je to? 7. Da li mi se osuš? 7. Šta ovo? 6. Meni je ovo 10. Idemite, Anči. Da, da. Da. Šta je ovo? 3. Kranjo. Stvarno, ono. Stvarno. Kranjo. Mala dvojku, zovi malu dvojku. Ovo je... Da. Nema šans. 2, ne vidi se najbolje. Ja sam mislila da je 1. 5. 5. 7. Daj mi to. Ne. Reci najveća karta. Dobro. Pa smo rekli na početku, ona. Da. Ovo je 9. Šta je? Ja mislila 9, imamo gaz. Ne volim gazove. Žandar. Dvojka, stvarno. Kraljica. To nije kraljica, to je dama. Kraljica je dama, sve jedno. Četiri. Nije više tako smiješno. Sad ja malo dozim dvije. 2. 8. Sanja karta. 4. 9. E sad da uzimamo. Uzimamo samo. Sad izbrojimo ko ima, znači ko ima više ovih, on pobeđuje. Da. Nije bilo lako. Nije bilo lako. Koliko imaš? 14. Ne 14, koliko da ja imam? To ti ja imam. Izvinite moj telefon. Koliko ti imaš? To su sve tvoje karte. 2, 3, 4. Ne mogu, ona je pobjedila. 6, 7.